Šta podrazumeva dnevni jelovnik saznaćemo od nutricioniste Milke Raičević. Morate naučiti da morate da jedete u određeno vreme. Ne možete da dočekate da budete gladni, jer onda dolazi do tih čuvenih padova šećera ili ne smete da mnogo unesete prosti šećera ili jednostavno veliku količinu hrane, zato što isto tako kao što je pad šećera poguban, tako i podizanje šećera može da bude zaista vrlo neprijatno. Jedno i drugo treba na vreme prepoznati, zato idemo ka tome da pacijent mora da nauči da se uobrači. U ostalom, to je apsolutno normalno. Vi treba da imate tri glavna obroka. Trebate da imate dve, eventualno tri užine. Ne smete da budete gladni. Znači, dijetoterapija nije da vi gladujete. Dijetoterapija je da vi naučite da jedete, da budete siti, ali da budete siti sa namirnicama koje u sebi sadrže vodu, sadrže vlakna, i to je ono što mi stalno pričamo koliko su nam vlakna bitna. To znači da treba da uzmete kupus, zelenu salatu, krastavicu, u stvari barometar zdravlja i naša pijaca. Sve ono što vidite na pijaci treba sad da se uzima, ali to je vezano za povrće. Kada pričamo o voću, onda pričamo o desertu. Znači, povrće nam je hrana i ne moramo voditi računa, izuzev ukoliko u sebi nema ugljenih hidrata kao što su krompir, pasulj, graša, geršla, pirinač. Znači, moramo onda samo da vodimo računa da u tom obroku ne možemo da kombinujemo ugljene hidrate, odnosno ne možemo da uzmemo krišku hleba. Ali, ako ste vi imate nekoga koji je naučio da jede kilogram, odnosno pola kilograma hleba, onda u principu je uspeh ukoliko izbaci dve kriške hleba. Tako da u dijetoterapiji je trojka jedina brojka, to znači tri glavna obroka, tri sporedne, tri kriške hleba veličine dlana, odnosno ja kad učim decom da kažem doručku i ko kralj kad je u pitanju hleb, ručak podeli sa prijateljem, večeru neprijatelju. Ali uvijek je ta trojka prisutna o kojoj vi treba da razmišljate ili za početak, kada niste sigurni koliko unosite, jer ona čuvena rečenica kad kažu ali ja se i od vazduha gojim, onda kažem ajde slikajte to što sve pojedete u toku dana i onda sutra dan stavite to na stol i neka budu pet obroka, tako što ćete od svakog obroka da ostavite nešto za sledeći, a unećete dovoljno salata, dovoljno znači sirovog povrća, pa ćete tako onda imati gomilu hrane ispred sebe koju niste pojeli, nego će vam to biti za sledeći dan. Tako da trebamo se igrati, ali trebamo se igrati zdravo da bi pacijent našao svoju meru i da bi jednostavno shvatio da je to zdrav način ishrane.